Tako je. Novosadska grupa Neron Mikandus objavila je novi album, a za nekoliko dana biće organizovana i promocija u našem gradu. Tim povodom gosti jutarnjeg programa su članovi grupe Neron Mikandus, Milan Jatović i Daniel Kulišić. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Bolje vas našli. Eto, novi album, promocija je uskoro. Kakav je novi album? Ajde prvo da čujemo, ovo je CD, je li tako? Da, to je CD, Mladićko moje prete. Da. Prvo je album rađen više godina, što mi jedan recenzent i napisao, jer su malo raznorodnije. Recimo, sa Borom Čorbom smo snimili spot i ovo duet, kad bi bilo Srba ko Kineza, niko ne bi smio da nas zeza. Pa onda ta stovu sam još dok je Marko Brecelj bio živ, obradio jednu Markovu pesmu. Napravili smo blues ta stov, to je na slovenačkom stovu je stolica, ali... Znači, sto, jedna dugačka stolica kao klupa. Tako da, evo, te, onda na kraju, evo, sa Muminom imao duet Lulo moja stebro mokovana i ove ostale pesme. Tako da, pa preko tri godine ovaj album rađen. Dve i po tri godine. Da, ali i sukcesivno. Sniman je u dva puta. Da. Tako da se to na albumu vidi, je malo razrodnije. Imao sam saradnju i sa Apsolutno romantično. Oni su godinu dana nastupali sa mnom i ja sa njima, jel? Tako da ta stov sam snimio s njima, tu Breceljevu pesmu. Ostalo je ekipa snimala kod Vlade Perovića, našega u studiju Alfa. Sada su Neron, Goran Blagojević, Bubnjevi, Nikola Orsos, Miki je bas gitara, Daniel Kulišić je gitara i Mlade Brane, Brane Luki, i Bane Lukić je gitare. I imamo Vojislava Savkova saksofon. E, to je sad postava. Lepo. Daniele, ti si se skoro pridružio bendu. Kakav je tvoj utisak, eto, da uđeš u bend koji postoji već 40 godina? Da, baš smo malo pre pričali. Neron slavi ove godine 40 godina. Ja sam tek na pola puta u životu od toga. Tako da, iskustvo je jako jedinstveno. Nemaju svi priliku mladi da imaju. Nemaju priliku jednostavno takvu. Da. Tako da je... Dobro iskustvo. Oni će od tebe dobiju mladalački žar, a ti ćeš od njih da dobiješ iskustvo. Iskustvo, naravno. Tako da je to nešto što može da znači svima. Ne, dobili smo novu krv sa njim, 100%. Da. Znači, da. Strašno. Znači, odskočili su nastupi baš. Misle da je žedan, da je gladan. Da. I da je jako dobar gitarista, ali tako, muzičar. Pa, ne, i tehnički, ne, i emotivno. Ne treba da se spominje sve. Bogica mi je rekao, Mikanduse moj, mislio sam da preteruješ, ali kad ga čuo sad u Promete i prijatelji, kada je nastupio u Srpsko narodno pozorište, smo imali zajednički koncert i sa Borom Čorbom i Oliver Njego i Bilja Krstić, pa je i Denis svirao gitaru i sa Borine pesme smo i mi izvodili i Bora je pevao. Tako da je Bogica rekao da stvarno ne preterujem, da je talent, samo da radi dalje. A hoće da radi, mislim. Hoće, sigurno. Daniel se samo smeška. Daniele, kakav je osjećaj kad dobiješ ovakve komplimente? Pa ne znam, morat ću se uobrazim. Vreme za to. Ti samo ostani istrajan, čuo si šta ti je zadatak. Ne smiješ nikako da posustaneš. Neću nikako. Promocija albuma, to je bitno da napomenemo, planirate za nedelju? Da, u Tremi. Tako da u 20 časova je za novinare i prijatelje, jedan catering, malo zakuska, ona, moram reći, bit će ovaj cirkus sprema za zakusku u Bačkom Petrovcu, tako da biće kulena i ovo. Pa tamo ne možda se umane za tim, sve kako treba. I potom u pola 10, u 9.30 počinje koncert. Otvara koncert mlada grupa iz koje sam zvao goste, Uroš i Nejak iz Renjanina. Ja volim Mlade snage, volim da imam mogućnost i uživam u njima. Tako da onda ćemo vi držati, onda bit će gosti Pagonis u spratnju mog benda i bit će Pečat, grupa Pečat. Milan Mumin će biti predsjedni gost, pa ja ćemo duet Lulo moja stebro mokovana. Objedinjujete novosadsku scenu. Da, to je pesma Nikanora Grujića iz 1800 neke, koji je to ozvao prvi izvuko, narodna pesma, u narodnu maniru. I mi smo napravili jedan rock tamar toga. Radili. Ovaj album je isto obrada kao prošli. Ima jedna autorska stvar, u stvari dve. Sa Borom, na tekst Bore, moja pesma, kad bi bilo Srba ko Kineza, moja kompozicija. I aranžman benda, jel? I kad Mladićko me prete. Interesantno je da sam ja teo
po Rakićevoj pesmi, koji prošli album je od Viska do Šaputanja po Antićevim stihovima koje sam govorio. Sad sam govorio Rakićeve stihove i Jugoslav Vlahović je radio Omot i Jakša Vlahović. Ovaj put molio sam Igora Antića, Mikinog sina, koji mi je dao fotografije, su njegove, ovaj vulkan, to je Igorova fotografija, i ledena plaža. On kaže, ti mene podsjećaš na led i na vatru. Vatra i led. Tako da je to. I naravno, to su lepo uobličili ovaj, Juga i Jakša. Ja ne menjam, evo, 40 godina sarađujem sa Jugoslavom Vlahovićem, tako da, eto, to ono što je dobro ne treba menjati. Ja mislim da je to suština, da malo trajemo kroz decenije, a ne samo svaki mesec dana, dva, menjaju bendove. Kako gledate na tu evoluciju benda? Od 83. rekli smo, ove godine okruglo 40 godina, imali ste naravno neku pauzu u sredini, ali to nije važno, jeste se vratili. Jednostavno nisam stigao, kad sam počeo da radim u Svjetskoj kamenici na kardiohirurgiji, nisam imao više vremena. Jer jednostavno bio sam u šok sobi non stop. Sad, kad se profesor vratio i kad smo ponovo digli tu instituciju, ukazala se prilika da otvorimo jednu kliniku kardiohirušku kuću u Sloveniji, MC Medicor. I koliko dugo ste u Sloveniji? Pa sad je 17. godina. 17 godina. I onda se ja tako ugovor potpisao da ja živim, ja nikad iz Novog Sada nisam izašao. Znači ja sam Novosađan. 15 dana odradim u Sloveniji, vratim se opet. Ostali ste odani svom gradu, jel' tako? Pa ne, volim. Prirodno odan, jer ne bi mogu drugačije da živim. Mislim da je to imperativ da u gradu u kojem si se školovo, rodio školovo, zaljubljivao, sve imao prijatelje, pobratime, pokojno pobratime, Robiku Parac, ovaj bi pomenuo, pa pričicu što drži, i sve one ljubavi, i sve one divne stvari, romantične, jer ja sam romantičan, nepopravljivi, zato ovo zovem poetski punk, tako da mislim da je privilegija živeti i roditi se i živeti u gradu u kojem si rođen. Naravno. Da. Naravno, drago nam je da tako misli. Daniele, veliki izazov je pred tobom, ali ti si spreman koliko smo čuli i to već i znamo. Spreman se i dalje. Koliko dugo se baviš muzikom? Pa muzikom se bavim, klavir sam krenuo da sviram. Išao sam u nižu muzičku školu za klavir i krenuo sam ga svirao za 9 godina. Ali muzika, pored porodice, je uvek bila prva stvar. To je važan moment, dakle, ta porodična priča. Jeste, da, jednako nekako prirodan tok. Po tvom prezimenu možemo već da naslutimo iz koje si porodice, iz čije si porodice. Ti si sin Želimira Kulišića i moramo to eto, javno da kažemo. Ne znam da li je to teret, koliko ti to znači, kako već gledaš na to, ali reci nam šta Želimir radi, eto, makar to da čujemo. Pa Želimir sada trenutno snima svoje autorske stvari za svoj album. Trenutno je na relaciji Španije-Norveška gde je nastupa, gde ima svoje tako promocije i gostovanja. Ima gostovanja dosta velikih umetnika na svom albumu poslednjem koji je izdao u svojoj izdavačkoj kući, tako da... Pretpostavljamo da je ponosan na tebe. Pa, nadam se. Da, sigurno da jeste, sigurno da jeste. Da ponovimo još jednom. Trema, nedelja, 12. promocija da. Novog Neronovog novog albuma. Albuma i proslo 40 godina 40 rada. 40 godina rada. Veliki jubilej, da. Za kraj, obećali ste nam jedno izvođenje, jednu recitaciju za jutro, zato i gitara. Da, evo reći ćemo te stihove Rakićeve. Prekinuo sam. Tako je trebao album da se zove. Ja u tebi volim sebe sama po stihovima iz Iskrene pesme. Međutim, ovim događajima svim nekako ja sam u vreme Čonte i osetio taj punk. Ja sam bio ska band 80-ih. Tako sam i sad osetio i pre ovih događaja nešto me ponukalo i napišem Mladić kome prete punk stvar u 65. godini. I tako da sam nazvao album Mladićko pred, ali prvobitno je počet album da se radi kao romantične i ljubavne pesmice i to sve. Pa tako dobro i toga ima u panku, to je sve okej. Pa da, jeste, zato je poetski punk moje. Ali evo, zato ću vam reći, trebalo je biti od po Rakićevim stihovima da se zove ovaj album. Ja u tebi volim sebe sama, međutim, evo, prevagnulo je to Mladićko pred ovim događajima u Evropi, ratovima i svi, mislim da je primerenije ovakav ovaj naziv albuma, ali evo, reći vam sa stihove, našla se ta Rakića pesma uz autorsku pratnju, klavirsku Budimira Petrovića, koju Daniel divno izvodi, ali pošto sad nemamo klavir, može i gitara da zavljamo. Može gitara, naravno. Da, slušamo se. Osklopi usne. Ostavi misli, nek se bujno roje,
I reč nek tvoja ničim ne pomuti bezmerno silne osjećaje moje. Ćuti i pusti da sad žile moje zabrekću novim zanosnim životom, da zaboravim da smo tu nas dvoje pred veličanstvom prirode. A potom, kad prođe sve, i malaksalo telo ponovo padne u običnu čamu, i život nov, i nadahnuće celo, nečujno, tiho, potone u tamu. Ja ću ti, draga, opet reći tada otužnu pesmu o ljubavi kako čeznem i stradam, i ljubim te, mada u tom trenutku ne osjećam tako. A ti ćeš, bedna ženo, kao vazda, slušati rado ove reči lažne, i zahvalit ćeš Bogu što te sazda, i oči će ti biti suzom vlažne. I gledajuć vrh zaspalih njiva, kako se spušta nemo polutama, ti nećeš znati šta u meni biva, da ja u tebi volim sebe sama. I ovu ljubav naspram tebe kad me obuzme celog silom koju ima, i svaki živac rastrese i nad me i osjeća i navale ko plima za taj trenutak života i milja, kad zatreperi cela moja snaga, neka te srce moje blagosilja. Ali ne volim te, draga. I zato ću ti uvek reći, ćuti, ostavi dušu, nek spokojno sniva, dok kraj nas lišće na drveću žuti i tama pada vrh zaspalih njiva. Divno. Ovo je jedan divan kraj jutarnjeg programa. Ja sam se baš razrežila i ovako bih mogla da slušam još satima. Da, osvajaju se devojke poezijom i dalje, čini mi se. Nadam se da je ostalo još romantizma i dečijeg onom u nama, onoga netaknutog, onog prekrasnog. Evo, pokazali ste sad da jeste. Podsjetili ste nas. Hvala vam na divnom gostovanju, izvođenju i vidimo se u nedelju. Prijatno. Hvala još jednom.